Životna sila. Vaš YouTube kanal. Čuvarkuća. Efekti na koži koje čuvarkuća ima su veoma slični onima sa aloe verom. Čak se smatra jednim od najsigurnijih prirodnih lekova za kožne infekcije. Čuvarkuća je veoma dobra u lečenju opegotina, ujeda insekata i promrzlina. Šta više, može pomoći kod crvenila, oticanja, ogrebotina, abrazije i drugih inflamatornih bolesti. Koristi od čuvarkuće. Nauka je potvrdila da je čuvarkuća bogata polisaharidima i drugim antibakterijskim sastojcima, koji su veoma efikasni u dizanju imuniteta. Slično biljci aloe vera, sveže isceđeni sok iz listova koristi se za lečenje nervnog sistema, raznih nerealnih strahova i pada imuniteta. Sok je i lek koji može ukloniti bradavice, lečiti otvorene rane i sunčeve pege. Kada se pomeša sa medom, sok se koristi za lečenje bola, ulcerisanih stanja i bronhitisa, dok smeša sa medom i toplom vodom može sniziti temperaturu. List čuvarkuće. Dovoljno je sažvakati i progutati samo jedan list čuvarkuće dnevno, pa ćete poboljšati sistem za varenje, ojačati imunitet i čuvati se od infekcija. Nuspojave. Što se tiče nuspojava, veoma je retka alergija na ovu biljku. Ne preporučuje se uzimanje čuvarkuće tokom dojenja ili trudnoće.